9:05. Drugar Milan već nervozno zove, ali ja stižem. Dobro jutro. Pa gde si, Milane? Sino sam kupim kacigu Leksinoć u Lidl, Pa je ono bila neki, ali sam shvatio da su samo deči. kaži ti, Milane, gde smo se mi sad uputili? Idemo 30 km jugoistočno ka Resavskoj pećini. To je neka vožnja od 2,5 sata. To je u planu, sad ćemo imamo u praksi. A realno se onda vidimo šta nam... Znači vetar duo u nas. Ovo je iz pravca severozapada, idemo za blizu. I sad će da bude kritični moment. Je već na izlazu iz Despotovca. Nažalost, pali smo. Ali, dalek put je pred nama. Nažalost, 30. su uzele maha, jel te? Milan je pao. Despotove priče su pale. Nažalost ne rade i ostaćemo suvih usta. Sati je pola 11. Milan je ipak rešio da ide dalje. Znači, do 12 je sljedeći cilj da stignemo do Resavske pećine. Lepši dan nije mogao da bude, ali medveđanski vlogeri testiramo zinu. Ohoho! Oh. Idem u bajk. Prvi milestone odrađen. Šta je sljedeće? Hitna pomoć. Šta prolazi pižone? Tako beš. Kaži pižona, kako si ti naučio te to? Znači, u teoriji mi bi trebali ovdje da se vrati. Se ti slažeš ti? Ne slažeš se? Kako se brzo slažeš? Pa kako ću? A? Ma znamo, rekli smo da presječemo. Znači, Popovnjak. A možda i ovaj. A to... neće. Ako udarimo po jednu rađu tamo, kod Resavske pećine, će da napravimo neki posao. Sve, a da nas ovoliko zaprašuju. Znači, evo. I poslije što Mila ne može da stavi dalje, gledamo. Vidi. Čekaj bre. Gotovi smo. Mila neprikosnoveno. Ne da babama prostora da to... Kako se osjećaš na drugom milestone? Sad. Pazimo. Pored parka dobrih površina. Za to ne treba da ideš u nekošeno i da menjaš brzine na uzbrdicu. Nikad neću se naučiti. Pižone, dođu vam da te obeležim. Znači, konačno stižemo do glavne raskrsnice. Znači, polako, ali sigurno stižemo. Lele. Znači, dan je sve lepši i lepši. Tačno oduzeš konop, baš se obesiš. Ej, kako. Jo, boga mi ja. Gur! Novi milestone je odrađen. Jelovac je tu. A mi, mladi kopljanici, znači, na koraku do uspeha. Probilo je, evo je. Uskoro, dan je sve jači. Vetar bije sve jače. Ali mi se ne damo.
ali tragovi su sve veći na nebu. Jesi ti svestan toga? Korona ne gine, još jedna. A ti si udario bre Engleza, ti ne osjećaš što se. Evo, pali smo. Idemo k snegu. Vidi kako je. Belo. Ima još vremena, malo. Brojimo sitno, sitno. Ali ekspresovac. Sine, mi letimo, mi bre, a mi smo prešli igricu. Da vidimo. Nešto se nadzire. Uj, ovdje je dobra slika. I nešto što je na izgled bilo nedokučivo. Mi smo konačno dostigli svoj vrhunac u 2023. Ramba. Misliš Rocky? Dole ti smoki. Evo ti, ninja ratnici propali. Žone, moramo da popričamo. Prvi neki utisci. Bilo je lako i jako. Je lako jako, a? Da pozdravimo sekače negde ovdje. Mi preko ovog brda, znači, nastavljamo, Bože zdravlje, pravo. I onda silazimo u Resavicu. Ma to je to, bre. Još sad ćemo da probamo vi ovaj ninja ratnici stil. Hvala. Mi nekako stižemo. Može jedna slika. Bilo izležavanja. Šaćer je udaren. Sad idemo da tražimo rakiju. Tu je i Jackie. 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 Još jedan Jackie. Vidi ga. Banana je još ostala tu, što znači da prestoji još motanja. Znači mi ovdje krećemo preko brda i Bože zdravlje stižemo u Resavicu. Resavska pećina tu. I ovdje nema više put, jel? Pa dobro, nije loše toliko. Nego me meke gume pa me to. A, vozili smo bre kaki. 2021. se ponavlja, ali skroz na drugom kraju. Kritični moment od ovoga ne može. I žone, ovdje jedno trnče završava stvar. Beljanica bre dimzo. Dalje nećeš moći, a? Lomi, krši. Nosi biciklu na rame. To je. Tako je. Lagano. Grudvanje. Kažem, baba Marta. Sneg koliko još. Znači u suštini Resavska pećina je ovdje. A mi smo se popeli ovdje. A gde sada Milane, oj Milane? Ceniš? Je to Google kaže, jel? Je ti Google. Ide ne dovedi. O, vidim. Gde smo mi došli? Crni labovi. Negdje idemo. Vidite, deco, kako vaš otac išao do škole neki put. Ajde dalje. Pazi, pazi kako će avioni da skaknu. Pazi bre iz poja. Ti žone raspadaš se. Beše nekad vreme kad smo išli na lep put, ali nema ništa. Milan koristi Google. To nikad nije moglo na dobro da izađe, a ja nemam drugo. Teraj, lomi, krši. Ako neko pita, mi smo odavde došli.
Jackie, Miro. Kako bre u vodu? Mi smo ovdje j***ni parođe. A ne može. Čuj j***am ti. Ladno smo stigli u Černobil. Evo ga, Pripjat. Evo, a nema šta. Dosadno i ravno. Nema uspona. Nema ničeg. Odmah kad mi ne guramo bicikle, znači da nešto ne valja. I to već, Boga mi, dobrih 3 km. Ne znam ti ga. Volimo da guramo po toci. Milestone Popovnjak. Polako se određuje. Či direktno vamo. Odrađe. Idemo dalje. Još ne stajemo, držimo se. Idemo poslednji uspon. Stižemo lagano u naše selo na pedalama. Milane, gdje idemo? To se već. Mala Krsna. Like, share, subscribe. Vožnja brsta. Šta reče? Vožnja brsta.